Vraćamo se na razgovor sa našim novim gostom. Ljudi se u posljednje vreme, kako kažu mediji, češće nego ikada susreću sa zmijama. Viđamo ih u parkovima, u centru grada, baštama, na izletima, u kućama, na ulicama. Neke dolaze čak i do viših spratova solitera. Kažu da je to eksces. Takav slučaj zabeležen je u Kraljevu. Otkud ovog leta ovoliko zmija imali otrovnice u Beogradu? Kako i zašto zmije ulaze u stanove? Koliko visoko mogu da se popnu i kako da reagujemo u slučaju da nam dođu u goste? Smemo li da ubijemo zmiju? Samo su neka pitanja za naše goste. Goste herpetologa, profesora doktora Rastka Ajtića i Vladicu Stankovića, predsjednika Udruženja za zaštitu gnjizavaca i životne sredine Poskok iz Vladičinog hana. Dobro jutro, želim obojici. Hvala vam što učestvujete u našem programu. Pa evo, krećemo od vas, gospodine Ajtiću, pa recite nam, da li je ovo tačno što sam pročitao u najavi ili je uobičajeno? Pa evo, u našem prethodnom razgovoru pitanja je mnogo, vremena je uvek malo za odgovore. Dobro, imamo sad da progovorimo o tome. Znači, nije ništa neuobičajeno, kao što se kaže i svake godine kada se radi o tim zmijama. Jeste ovo vreme malo kolebljivo, jeste imao malo više i tih kišnih perioda, malo i više tih sunčanih sa nekim ekstremnim vrućinama i temperaturama, i onda se zmije tako malo češće viđaju po tim nekim delovima gde i mi boravimo, u tom nekom hladu pored reke ili pored jezera ili na nekom otpitnika. Inače, možda njihovo stanište, možemo reći? Njihovo stanište je svuda, uključujući i celu teritoriju grada Beograda i svih urbanih sredina po Srbiji. Znači, mi smo, što se kaže, na njihovoj teritoriji, one su tu, eto, morale da ostanu, jer ne mogu da se sele kao što to mogu neke druge, da kažem, grupe životinja, ili kao što to mogu ljudi. Tako da smo uvek mi na njihovoj teritoriji. To je, dakle, suština toga što ih češće viđamo ili ne. Da li ovo toplo vreme ima razloga za paniku? Kažu, evo, u Kraljevu viđena na visokom spratu, penju se, ulaze u kuće, u stanove. To je nešto drugo. To je često pitanje. Sad moramo samo napraviti jednu kratku podelu. Otrovne zmije koje se sreću u Srbiji ne mogu da se penju po fasadama, ne mogu da se penju na visoke zgrade, ne mogu da se penju po drveću, mogu niže žbunje, niže grane. Neotrovne vrste, smukovi najčešće, oni mogu da se penju po krošnjama drveća, mogu da se penju uz fasade koje nisu glatke, koje su onako prilično hrapave, i one nekada tragaju za gnezdima ptica koje prave, znači, ta gnezda na tim mestima. Znači, vrlo jasno, otrovne ne mogu, neotrovne mogu. Dakle, smuk nije opasan za čoveka? Nijedan smuk nije opasan. Smukovi su neotrovne vrste i smukovi su čak i veoma korisni kada za glodare, za razne vrste insekata. Uglavnom su glodari u pitanju. Zato što oni, da kažem, na godišnjem nivou, kada se uradi ta neka analiza, to smo, se kaže, radili, pa imamo te neke podatke, enormne količine glodara pojedu. Glodari su jedna od, da kažem, grupa koja se razmnožava jako brzo, imamo jako veliki broj potomaka i mi najčešće kao ljudi te glodare vezujemo za bolesti, za štetu, za tako te neke stvari. Mislim, nije to baš, da kažem, tako, ali smukovi su jedna od prvih linija odbrane protiv toga. Znači, da nije njih, čak recimo na teritorijama velikih gradova, ne pričam samo o Beogradu, pričam o svim gradovima, pričam i o gradovima Evrope i čitavog sveta. Znači, pacovi, pre svega, da kažem, kao ta jedna od najprisutnijih vrsta glodara bi bila neverovatno, da kažem, raširena i imali bismo baš veliki problema. Upravo su zmije te koje rešavaju te probleme. Znači, ne dirajmo smukove? A u principu ne. Dobro. Ima li otrovnice na prostoru Beograda? Bilo ih je pre 100 i više godina, danas ih nema. Ako se i desi neki od sporadičnih slučajeva, radi se o tome da je neka od tih jedinki preneta sa nekog od mesta gde se, da kažem, boravi u prirodi. Imamo takvih prijava i uglavnom se uspešno reše zahvaljujući veterini Beograd uz, da kažem, moju asistenciju ili asistenciju mojih kolega. Dobro, uključujemo gospodina Stankovića iz Vladičinog hana. Hvala vam što se uključujete na naše Novo jutro. Pa evo, jedan deo pitanja se odnosi na vas. Da li je ovo vreme kada češće srećemo zmije ili umišljamo? Ali dajde, da vas upitam, otrovnice, kojoj meri se razlikuju od ovih zmija koje su nam korisne, kao što reče profesor? Pa ja bih pre svega da vas pozdravim iz Vladičinog hana i da pozdravim mog velikog prijatelja, profesora Rastka. Lepo. A što se tiče zmija u urbanim sredinama, sada u poslednje vreme Razlika je tu velika između otrovnih i neotrovnih zmija, posebno u veličini se razlikuju aktivnosti svoje teritorije gde se nalaze, tako da su oko, što se mene tiče i mojih radova, oko 95% neotrovnih zmija, a 5% su otrovnih zmija što se tiče intervencija. Tako da na jedan način želim da kažem ljudima da nema potrebe za neku paniku i svake godine. Sad je malo aktivnosti zbog toga što se počele zavlačaju u kućama, nekim zgradama i tako na nekim mestima, zato što je malo veća žega, pa onda do nekog trenutka se one podignu tu svoju radnu temperaturu i kasnije se želi tako da zalutaju u kućama. Najčešće zbog glodara ulaze u što se tiče urbanih sredina i što se tiče kuća i nekih građevina uopšte. Dobro, ali čujemo često situacije po raznim vikendicama, seoskim domaćinstvima da zmije umeju da naprave negde leglo. Kada dolazi do toga, kako i da li postoji način da se to preventivno reši nekim, ajde kažemo, sredstvima ili načinima odbrane od toga? Od toga da naprave tu leglo, stanište? Pa po svemu tome, ja u mom radu do sada generalno želim da kažem, legla su retko se nalaze, a i kad se nešto nađe, onda nema tu sredstva, nema tu nikakvih preparata. To je najbolje kad se fizički reši, onda fizički se sakupe i to leglo ne sme da se dira u vreme burbacije, nego samo u vreme kada su one aktivne, može i ako se bude našlo da se sakupi, onda se vraća u prirodno stanište, ima tu procedura kako ide pre svega. Ali je retko da se to nađe, većinom je strah od ljudi, panika i onda zbog toga svi misle da je to neko leglo i nešto, a u stvari nije to baš tako. Dakle, možemo reći da nam onda treba onaj mugos, da dovedemo mugose da love te zmije, tako. To je Tito doveo na Mljet svoje vremeno, dok je još bila bivša Jugoslavija, kažu da je istrebio zmije pa prešao na kokoške. Pa ne, da vam kažem nešto. Pa jeste, šta se radimo? Ja evo svakodnevno se dešava, eto vidite tamo i moje snimke, to uđu u kućama, zavuku su neki, eto videli se tamo imaju nekoj veš mašini se zavuku. Traže i one neka mesta gde se mogu sloniti, pre svega zmije kad dođu, mi smo za njih predatori, onda normalno da one traže mesto da se sklone, ali kad uđu u kuće onda vidite tamo kako kod mene ide, moramo da ih pronađemo, jer ta panika kod ljudi je najveći problem generalno. Ostanite na vezi, razgovaramo dalje sa profesorom. Evo, profesore, da li je rešenje taj mungos koji onu kobru uspeva da ubije, a kamoli ove naše neke... Moramo da razjasnimo dve stvari. Znači, spomenuli ste jako lepo, ja se toga i ne setim, mislim, pošto je to meni, što se kaže nekako normalno, zmijsko klupko, zmijski splet. Smukovi kod nas imaju jednu, da kažem, karakteristiku da imaju kolektivno polaganje jaja i imaju zavičajno ponašanje. Znači, više ženki se skupi, polažu jaja na određeno mesto i onda u određenom periodu godine, što je najčešće kraj avgusta ili početak septembra, imamo izleganje mladih i to može da bude preko 100 na jedno mesto. I to je ono što u stvari ljudi vide. To se ne dešava često. Znači, to nije uglavnom, da kažem, vezano za naselja. Kad se desi, onda je to, da kažem, velika vest ili velika stvar. Znači, to je jedna od stvari. Kada imamo prolećne aktivnosti zmija i kod neotrovnih i kod otrovnih, imamo zbog načina parenja, izlaske i kolektivna sunčanja mužjaka, neki 2 nedelje pre ženki, pa imamo izlazak ženki, pa imamo to parenje koje u principu kod neotrovnih vrsta bude 10–15 zmija na jedno mesto, a kod otrovnih bude 2, 3, 4 do 5 zmija. Znači, to su, da kažem, ti brojevi koje mi možemo da vidimo. Mislim, zašto na to kažem? Zato smo radili na, da kažem, velikom arealu od Srbije, Makedonije, Grčke, Albanije. Znači, to je svuda tako sa vrstama koje se sreću na našem podneblju. I to je u stvari ono što izaziva, da kažem, taj neki strah. Što se mungosa tiče... Pa to me zanima, mungos. Kad onu kobru savlada, ali tako... Što se mungosa tiče, znači, ako pogledate videe koji su postavljeni na tim raznim platformama, mrežama, kako god, imate onako malo štelovane te videomaterijale. Mungos može da izađe na kraj sa zmijom, ali mungosu nije osnovna hrana zmija. Mi imamo sada jako veliki problem, čitav mediteranski deo, znači od hrvatskog priobalja, imamo crnogorsko primorje, imamo Grčku, gde ste uneli jednu vrstu, o čijoj biologiji tada kad ste uneli niste znali mnogo i njenoj ekologiji. Znači, pošto smo rekli nije primarna hrana zmija, ona hvata lakši plen. Znači, ona nije istrebila zmije, možda na tom jednom ostrvu jeste. Jeste, kažu na tom jednom, da. Ali na obali definitivno nije. A brzo se razmnožava, kažu mungos. Naravno, kao i sve te male zveri. Tako da, mislim, rođaci mungosa su naše kune, lasice i ostaloče koje isto mogu da rade sa zmijama što i mungosi. Znači, nije prirodna hrana, a one snimke koje gledamo po internetu obično se radi o tome da ti mungosi koji žive u tim nekim manjim zajednicama i tu takvu socijalnu organizaciju reaguju na prisustvo predatora koji može da bude, da kažem, potencijalni problem njihovoj maloj jazbini ili njihovim potomcima, pa brane svoje. Znači, nije to baš... A nije, ne ulazi baš ono u sukobe sa kobrama? Ne, ali može da izađe na kraj. Kaže, lakši plen su mu kokoške. Naravno. Sve životinje funkcionišu po tom principu. Znači, ako imam lako dostupan plen, neću uopšte trošiti energiju i snagu na hvatanje. Imamo jedan, napravimo jednu paralelu, često puta čujemo sad, imamo šakala u Srbiji, imamo povećan broj ostalo, mislim, to je daleko od istine, ali, pošto smo radili pre izvesnog vremena analizu ishrane šakala, znači u saradnji sa Lovačkim savezom odstreljeni šakali, narod i dalje tvrdi da šakali jedu kokoške, da jedu domaće životinje, da su opasni. Znači, radili smo, konkretno sam ja radio, zato i kažem, znači 21 šakali, ja mislim, bio u pitanju i 6 lisica. Nijedan u svom digestivnom sistemu nije imao ništa od domaćih ili divljih životinja. Svi su se hranili na smetlištu, svi su imali, da kažem, ono što mi koristimo u ishrani i te otpadke. Znači, to je opet još jednom, znači da oni neće da troše svoju energiju na hvatanje plena ako imaju nešto lakše dostupno. Ovo im dođe, znači njima dođu deponije kao hranilice. Apsolutno. Imate na Hilandaru, kad smo radili istraživanja, tamo imate jednu veliku deponiju koja je sređena, znači tamo ima jako mnogo šakala. Vi šakale viđate tamo po toj Svetoj gori, znači gde god da ste, ali je njihova baza, hranidbena baza, bukvalno ta deponija koja se nalazi tamo, tako da oni uopšte ne predstavljaju neki poseban problem. Ako pričamo o nekim zoonozama ili bolestima, mogu da budu, međutim i tu imamo istu akciju koju je država preduzela, znači one vakcine protiv besnila, pošto je besnila u stvari jedan od najvećih problema bio, znači tako da praktično nemamo ni tih problema. Tako da, znači to je... E sad upravo ono što je Vladica spomenuo, mi smo zbog ovakvih stvari, pošto se ovo dosta često javlja kao problem od Beograda i svih drugih gradova. A građani ne znaju, mi smo svi laici i većina se uspaniči kad vidi zmiju, mislim, mnogi ne, ali... Jer ne razlikuje se otrovna od neotrovne kad je laik u pitanju. Naravno. I stalno se zovu telefoni, jel' tako? I stalno imamo ono, ja nisam nadležan, ja nisam nadležan. Mi smo pokrenuli taj jedan kratki studijski program koji će da obuči ljude za rukovanje opasnim i otrovnim životinjama, gde ne spadaju samo zmije, nego tu imamo i ptice, grabljivice, dnevne, noćne sove ili jastrebove, sokolove, kako god, gde imamo stršljeno, gde imamo pčele, ose, znači rešit ćemo sve te probleme i to je, znači, za sada praktično jedinstveni program u Srbiji i u regionu. Evo, jedna moja prijateljica pre 2 godine, 2 i po, je imala neku, videla zmiju tamo negde i pitala me da li da zovem kobre, ko je kobre, pa one iz vojske, kažu, pa šta njih? Pa oni su vjerovatno specijalizovani da love kobre, neko nije to tako, oni se samo tako zovu, mislim da... Znate kako, imate, znači, 2 varijante. Vi nekoga možete da obučite da on uhvati neku životinju, ali time niste rešili problem. Edukacija, konstantna edukacija i... Znanje su u stvari oni koji odagnaju vama strah. Znači, ako vi steknete određeno znanje, vi prestanete da se plašite. Znači, tog nečeg što vam je nepoznato, mislim, to je što se kaže... Ali zmiju ne treba hvatati golim rukama nikako. Ako ne znate koja je nikako, ali možete da priđete, da napravite fotografiju i uvek možete da pošaljete nekome od nas da vam kažemo o čemu se radi. Mislim, mi to i radimo na dnevnom nivou, ne znam koliko puta. Nije vam lako sa nama tolikima. Evo, gospodine... Nije lako, ali je, mislim, korisno. Gospodine Stankoviću, šta činiti ako se sretnemo sa zmijom? Evo, sad je to pitanje na terenu ili u kući, zatvorenom prostoru. Vidimo je, eto, na primjer, u Trpezariji. Šta da radimo? Došla, ušla i šta sad? Pa ništa, zovete mene. Jedino tako, da. Pa ništa. Ja imam broj, podelit ćemo ga svima. Šalim se, naravno. Da vam kažem nešto, treba ljudi pre svega da budu prisjedni, ako je to moguće, naglašavam, što kaže moj prijatelj Rastko, treba ljudi da budu malo prisjedni, jer puno je tu neznanja, znate, u tome se radi. Svi ljudi misle da su to sve otrovne zmije. Ja i razumem, ljudi ne trebaju nešto previše, Bog daj, da znaju, ali bar neke osnovne stvari, zato se i trudimo da držimo te edukacije javne i da govorimo. Eto, dešava se kod mene, no vidite, onaj dan sam izvukao neke zmije, ušle su u vešmačini, to se desilo na taj način što su zmije ušli u vreme parenja u samoj kući kod domaćina i kad su oni ustali, one su uznemirile i onda su se navukle u mašini. E onda tu nastaju veliki problemi, panika, strah, koga ćemo sačimo. Da, da, tako je. Odmah centrifuga, ali tako? Pa nije baš to, nisu baš, nisu. Onda se, eto, juče generalno imao sam zmija koja se popela i na potkrovlju, ali vidite, tu se dešavaju, to je bio jedan terski smuk koji se popeo, ali tu ima oslonca, same drveće dodiraju sam objekat i onda polako one se popnu i najčešće ulaze zbog glodara, znači sam taj miris koji ostavljaju glodari, one to osete ili nekad se desi da zalutaju samim tim što su mnogo velike žege pa i one traže mesto da se negde zavuku, da se i onda dođe do tu nekih problema, posebno gde su mladi, mladi zalutaju često, pa eto to je jedna od tih stvari, a iskreno tu smo, dajemo savjete, kao što je rekao Rastko, znači svakodnevno ljudi zovu panika, onda pokušavamo i telefonski da pomognemo, ako je pa baš neki veliki problem, onda je odlazimo na licu mesta. Dobro, važna informacija i na kraju pitanje za profesora, šta činiti ako nas negde prilikom kosidbe, rada u polju ili sad su ti poljski radovi, možemo reći, aktuelni, šta činiti ako nas ujede, na primjer, zmija otrovnica? Ili bilo koja zmija, ne znamo da li je otrovnica. Nema mesta panici, pa ujed otrovne se prepozna. Mislim, otrovne su onako prilično trome vrste i uputiti se ka najbližoj zdravstvenoj ustanovi. Seruma ima dovoljno, znači to imaju zdravstvene ustanove, to nikako ne možemo da dajemo sami, mislim ne treba da dajemo sami sebi zbog kontraindikacija, alergijskih reakcija, anafilaksije i kako god. Smrtni ishodi su veoma, veoma retki. Ako se i dogodi smrtni slučaj, uvek se radi o tome da je osoba imala neku pridruženu bolest ili neku drugu, da kažem, zdravstvenu komplikaciju. Retko kad se desi bilo kakva komplikacija kod mladih ili ljudi koji su u dobroj kondiciji. Tako da, znači, to je jedino na što moramo da obratimo pažnju. Nemojte da hodate bosi. Ne, sami da bodemo, da isisavamo ništa. Ne, isisavanje nema. To je metoda koja je zastarela, onako, ispada već u domen narodnog verovanja. Da, naravno. Znači, danas postoje onako veoma precizni, jasni protokoli, znači, koji su svima dostupni preko interneta i, znači, lekari su upoznati sa tim, tako da nema problema. Hvala puno, hvala gospodinu Stankoviću. Nastavljamo dalje.